Ja ću ti, moli svi izdrži priča kao hajka. Čekar, a što se ona ubacuje? Za koje se ubacuje? Pa eto, kao čega mi znaš, pa to i ja rekao sam budućarom, mnogo lepo to sam ja to objasnio budućarom. Sad si ti pričaš njegom nešto si razgovarati ono što... Da, ima, za kola ovo večer, pa mogu si to mogu ja da ti nađem tamo kde radim na žuru i farbaru. Če nađem ona iz preće, ovoće, no, tek ona na primjer ti na ovoće, tek ona tamo. Šta će? Nema ti šta njenom da nabaviš, da tražiš. Oni ne može da nabavi ti će, šta će trebaš njega, ti nemo na veliš prej, da ovo... Čekaj, ja sad... Da otprsneš. Već... Zajec u sigur. Pa možda mi on kaže, ma ne, ja ću si... Ja razgovaram s njega, ko sad s tebe razgovaram? Ej, tako, Nemanja, ti koje, baci ti tu urmansku ovo, ono. Čiši ovamo, namo, i sad obaci se neki Milan iz Plećaro se obaci. Ajde, be, koje, tako, ono, evo, bude. Čekaj, što ti sad mešaš što ja razgovaram, ne znam. I mene me to mnogo nervira, te sitnice, kad se neki... Kad se neki ubacuje, bez potrebe. Jebe nema, ja ta čega vidi me, pa koje ovdje, pitali te me? Pa stane već da ja razgovaram, koje ovdje šti već? Mi će si sami uzemo, mi će si sami donesemo, mi će... Bo stoji, ajde mi beg, i ona posle da mi odgovara, da me odgovara na reč, a ja kulturno mu kažem ko prvo. Tako, čega već, pobrišem čega, i kako već imaš kada razgovaraš čega, što zubacuješ? Razgovaramo, ovo ono, pa nema ti i ona, pa odgovara na ovo. Pa ja treći put govori mene već, to mi se. Obrne se. Ovo, ali beži dalje u piču. Čekaj, ljudi. Mislim se zemlji. Ljudi.